Lepotančići u svetu slova. M kao marame. M kao marame. Moja je mama jednom bila princeza, ali se rado odrekla svoje krune, da bi mi kuvala čaj od belog sleza i ištrikala topli šal od vune. Moja je mama jednom bila princeza, kad postavi sto i servira hranu u dugoj cvetnoj haljini, sa mnom pleše i od kuhinje napravi balsku dvoranu. Moja je mama bila divna princeza, ali je menjala dvorac i kočiju za moć da poljupcem leči gde me boli, izbriše tugu iz mojih očiju. Moja je mama sasvim čudesno biće, sve što treba ona stvori za tren. Sve što je teško pogledom olakša, sve što je sivo osunča osmeh njen. Moja je mama nekad bila princeza, htela je stvarni život mesto bajke, jer sve princeze, kraljice, vile nemaju čudesnost jedne obične majke. Moja je mama jednom bila princeza, da moja mama je bila princeza. Moja je mama sasvim čudesno biće i za mene